Я Стикі Бой. Нервова. Постелина нам и не баш близко уже. Па evo, pogledajte i osetite razliku. Divno. Sata. Ali naš koji napad, vidim, Mića nas prije prati u stopu. Tara je ljuta, prati nas. Šeram se, idem spadat u izolaciju. Subu tamo je teški na špigu, obučam u pijamu, ovo onoga i spavim. U izolaciji. Spaš sada u izolaciji? Da.
Da bi smeta. Jedan Imadovac. Da bi smeta. Da,